Poštovani gledalci, dobroveče, vreme je za gosta Hronike Pirotskog okruga na dlanu, sa mnom u studiju Ana Tolić, sportski radnik, verujem da je svi dobro poznajete i trener mlađih kategorija ženskog fudbalskog kluba Jedinstvo. Ana, dobroveče i dobrodošla. Dobroveče i hvala na pozivu. Bićemo na ti, verujem da to ne smeta. Bila si u Staroj Pazovi 4 dana, jedan zanimljiv kurs za popularizaciju trenera ženskog fudbala, ženskog sporta, da čujemo kako je bilo i šta ste sve tamo imali od onih treninga, kako su protekla ova 4 dana. Ja sam dobila poziv od devojke koja je zadužena za ženski fudbal na našem regionu, regionu Istok. Bile smo tamo, nas oko 20-ak devojaka. To je kurs u saradnji sa Fudbalskim savezom Srbije i Norveškim fudbalskim savezom. Sa nama su radile treneri iz tog Norveškog saveza. Mi smo bile tamo, kao što si rekla, 4 dana. Imale smo teorijski deo, pripremu za praktični deo, to jest pripremu za trening, koju smo sami osmišljavali. Prvi dan smo radili sa njima, oni su nama pokazivali kako mi treba deci da organizujemo jedan trening, iz koliko kategorija i kako počinjemo trening i kako završavamo trening. Drugog dana smo mi sami organizovali trening, mi smo bile deca, svaka od nas je sastavila svoj trening i pokazivala svojim koleginicama koje su bile tamo i oni su to radile kao deca. Kurs je za decu od 6 do 12 godina, sa tom grupom, to je ciljana grupa dece, popularizacija ženskog fudbala. Mi smo iz našeg regiona Istok bile 6 devojaka, ja sam bila iz našeg Pirotskog regiona, devojka iz Leskovca, devojka iz Aleksinca i 3 devojke iz Niša. Koliko je važno da se posećuju upravo ovakvi događaje? Lepo je kada neko iz Pirota dobije upravo poziv da ode, da ima priliku da se druži, vidi, upozna i sa ljudima iz drugih regiona u Srbiji, ali i van Srbije, je li tako? Koliko je važno da se posećuju ovakvi kursevi lično za svakog od vas koji ih posećuje, ali i da se kasnije to neko znanje koje vi steknete tamo prenese upravo na decu? Pa iskreno da vam kažem, meni lično je veoma bitno. Ja sam bila na tom kursu 2019. godine, ali ja sam tad tek počela da radim sa decom u ženskom fudbalskom klubu i bilo mi je veoma teško da se priviknem na tom tadašnjem kursu, jer su to sve bile fudbalerke i 3-4 devojke su bile starije koje su već radile sa decom. Sada kad sam otišla tamo, videla sam da sam već napredovala, jer sam ja već 3 godine u radu sa decom i znam kako to sve funkcioniše i baš mi je bilo drago da čujem mišljenje drugih devojaka koje rade isto sa decom, kakve ih problema imaju, kako se snalaze. To su bile devojke iz Požarevca isto. Požarevac je igrao Superligu, sada je ispo igre Prvu ligu, imaju problem sa ekipom, kako organizovati treninge i sve to. Veoma znači za dalji rad, naučiš nešto novo i mogu da kažem da smo sve ostale u kontaktu. Mi sada treba da krenemo da radimo sa devojčicama. Samo da napomenem, mi smo dobile opremu od strane Norveškog saveza. Dobile smo lopte, markere, kapice, da možemo da upotpunimo našu sportsku opremu i radimo sa decom što bolje. Trebamo slati izveštaje na svaka 2 meseca kako radimo sa decom, tip treninga, snimke, slike, koliko deci imamo na treningu, koliko dnevno radimo. I onda kada prođu 6 meseci tog intenzivnog rada sa decom, onda idemo na taj drugi završni kurs. Znači, ko sve to obavi, ko radi sa decom i ulaže sebe. Ko ima tako dobre rezultate. Da, ko ima rezultate, tačno. Tačno, tako. Ana, što su najčešći problemi sa kojima se suočavamo u Srbiji? Klubovi, rad sa decom, znamo da je najteže sa decom da se radi upravo zbog toga što su oni najiskreniji, ali dosta i zahtevni, imaju svoje potrebe, svoje želje. Šta su rekle koleginice iz drugih gradova? Pa, znate kako, veoma je teško animirati žensku decu da se bave fudbalom. Uvijek roditelji imaju predrasu da imat ćeš krive noge, nemoj da ideš na fudbal, šta će ti fudbal, nećeš izgledati lepo i sve to. Mi se trudimo da u našem okrugu, pre svega regionu Fudbalskog saveza RIS, omasovimo ženski fudbal kroz
te seminare i kroz te projekte koje ima Fudbalski savez Srbije. Ja radim trenutno projekat koji se zove Playmakers, Disney projekat u EFIN, sa decom predškolskog uzrasta. Radim sa decom iz vrtića i mogu da vam kažem da su devojčice baš oduševljene, jer to je tip projekata kroz animirani crtani film. Uh-huh. Uz loptu, uz neke poligone i tako. Veoma je teško animirati decu. Ja mogu da kažem da sam ja zadovoljna sa svojom grupom dece. Ja imam decu od 2009. godište do 2015. Radim sa njima, radim danom, tri puta nedeljno, zavisi kako se kopim zbog posla i uvek vikendom. Ja nemam tih problema kao što imaju oni oko terena, slačionica i to. Ja to znači da Pirot zapravo ima dobru infrastrukturu, ima dobru, sportsku da, infrastrukturu. Tačno, da li je i to jedan od problema sa kojima se oni suočavaju u drugim gradovima? Da, suočavaju se sa problemima što se tiče terena, mora da rezervišu teren, nekad dođu pa je teren zaključan. Ja opet kažem, mi u Pirotu tih problema nemamo. Evo sad imamo i nov teren sa veštačkom travom, uskoro ćemo da moći da ga koristimo. Mi kao klub imamo izuzetnu saradnju sa svim fudbalskim klubovima u Pirotu. Delimo teren, igramo međusobno, znači moje pomožete devojke... Pomožete jedni drugima kad pali neka lopta, kad naravno, bude nekih problema. Naravno, naravno, uvijek. Ana, ženski fudbalski klub Jedinstvo, nažalost, ispao iz prve lige. Sada igramo u onom nižem rangu. Šta možemo da očekujemo u ovoj sezoni? Kakvi su protivnici? Koje su ambicije kluba? Pa, mi smo ovu sezonu, da kažem, i odigrali dobro uz svih problema koje smo imali, bolesti, korona je bila tu i sve to. Nije nam se dalo da ostanemo u ligi, zadnje kolo je odlučivalo. Kao što si rekla, druga liga, jug. Pa vidjet ćemo, nama su ambicije da se vratimo gore, da igramo prvu ligu. Prvenstvo druge lige verovatno počinje nekad u septembru. Treninzi će krenuti u avgusta sa prvim timom. Mi sa devojkama krećemo sredinom jula. Ekipa, koliko ja znam i koliko sam u toku, trebalo bi da bude na okupu. Pričano je sa svakom igračicom. Mi tu imamo devojke koje će sad na fakultet, koje će polagati prijemni. Imamo devojke koje planiraju da upišu kriminalističku, koje planiraju u Beogradu, u Kamenici. Tako da vidjet ćemo kako će biti, ali ja se nadam da će sve devojke ostati u Pirotu. I evo za kraj da čujemo koliko ima ukupno devojčica u samom klubu, devojaka, koliko vas je tamo? Ja bih pre svega rekla da sa devojkama radimo ja, Miladin Miladinović i Miha Vučić. Trudimo se da što više imamo treninga i da im posvetimo pažnju. Mi imamo oko 70 devojaka u pogodištima, u raznim kategorijama. Ja vodim najmlađu grupu devojaka, školu fudbala. Trudimo se da omasovimo što više da krenu da se bave fudbalom. Veoma je teško, ali uspećem u tome, ja se nadam, jer na državnom nivou već počinje da se voli ženski fudbal, sve zavisi kakva je reprezentacija, sve to. Evo sad naša reprezentacija u petak igra prijateljsku utakmicu sa Japanom, juče smo ih sreli u Staroj Pazovi, skupile su se, počele su sa treninzima i ja se nadam da će devojke da shvate da nemate problema u fudbalu, da izgledate isto lepo bez obzira da li trenirate fudbal, odbojku, atletiku i sve to. Trudimo se da radimo, moram da se zahvalim lokalnoj samoupravi, sportskom centru, javnim preduzećima koji su nam uvek izlazili u susret i mi imamo veoma dobru saradnju sa svima njima. I idemo od jula mjeseca kad krenemo sa pripremama, radit ćemo što jače. Ja imam ekipu devojaka koje prelaze u razvojnu ligu, koja će igrati takmičarsku ligu i meni je puno srce. Ja sam te devojke zatekla u klubu kad sam došla. One su prošle sa mnom te 4 godine taj olimpijski ciklus i ja se nadam da će ŽFK Jedinstvo da ovu sezonu 2022-2023 da odigra kako treba i da će da se vrati gde i treba da igra, to je prva liga. Hvala puno na ovom razgovoru, puno sreće u daljem radu i vidimo se verovatno kada vam budu počeli treninzi. Hvala vama na pozivu.